Večere, vreme kratko, za kitni kezi, za slatko, da odbiješ to ne vredi, da se kuma ne uvredi. Ah, da ne moraš paziti, da ne moraš vizit. Nataša, pa ja sam te zvao u goste, nisam te zvao da mi krojiš ovaj menu i baš sam bio sebi lepo spremio ovo. Pa pobogu čoveče. Ti znaš uopšte da ti to ne bi trebao da jedeš, s obzirom da si srčani bolesnik i da imaš šećer. To uopšte nije zdravo za tebe. Zdravo, Nataša. Ćao, Fišta. Jeli, šta si mi ovo spremila ovde? Pa salatu. Znači, to je zdravo. Ti trebaš tako nešto da jedeš, a ne ono što će ovo još više da ti uništi tvoje zdravlje. Jesi ti ovo sad namerno uradila? Ma nije namerno. Ja ovako kao tvoja dobra prijateljica, ja brinem za tebi i o tvom zdravlju. Imam ja jednu što se brine u sni, a izgleda ona poslala na večer. Ne. Uopšte nije tako. Znači, ja samo brinem o tebi i želim da ti pomognem da ozdraviš. A ne da tamo što jedeš, pa ti samo možeš još više da se razboliš. Nego da pitam ja tebe, šta ti misliš koju vrstu ishrane koriste poznati sportisti? Recimo, eto, šta misliš, čime se hrani naš Novak Đoković, svetski prvak tenisa? Pa, s obzirom da nema vremena da jede, verovatno isto leba kezi ovo što sam ja spremio sebi. A, ne, nikako. Naš Novak Đoković već godinu dana isključivo jede sirovu, zdravu hranu. Sirovu hranu. To znači da on jede sirovu, termički, neobrađenu i nekuvanu hranu. A ti hoćeš da ja umrem od toga, od gladi ili šta? Ne, tamo je posla. Ja nikako ne mogu da dozvolim da ti umreš. Naime, ja hoću tebe da ubedim u nešto totalno suprotno. Naprotiv, ja tebe samo želim da ubedim u nešto drugo i da ti dokažem da takvim načinom ishrane zapravo ti možeš svoj život i da produžiš. A s obzirom da ja znam da si ti jedan neveran Toma i da ti u ništa ne veruješ, ja ću da te ubedim u suprotno. Naime, upoznaću te sa Majom Volk, ženom koja je zahvaljujući tom načinu ishrane uspela da pobedi rak. Znači, sirovom hranom smo pobedili rak. Upravo to. I pošto se bliži 8. mart, dan žena, ja i Usnija smo odlučile da Maju Volk dovedemo 9. marta da gostuje u Beču u klubu Exio & Vin, gde će sa nama u vidu radionice podeliti svoje znanje i iskustvo tim načinom ishrane. Ja ipak mislim da je to malo više za žene, tako da ne bi ni trebao da prisustvujem. A ne. Žene trebaju da vode računa o svom načinu ishrane, trebaju muškarci. Pa mislio sam zbog dana žena, da vam ne smetam. A ne, nikako. To bez tebe nikako ne može da prođe. A tamo ćeš na licu mesta moći da probaš te, nazovimo tako, raznorazne specialitete koje će Maja Volk nama da pokaže, pa ćeš lepo moći i da probaš koje kakve salate, smutije, zdrave kolače i nadam se da ćeš posle toga i promeniti mišljenje. Ali ima neka žurka, hoće biti nešto posle i masnije? Naravno, pa ne bi bez toga bilo interesantno. Maja Volk je inače jedna fantastična umetnica koja peva i svira i ona će nakon svoje radionice održati koncert Put oko sveta za 90 minuta. Sad bi ja ovo trebao da probam, ili tako? Da se pripremim za ovu Maju Volk. Naravno. I ako si moj drug, poslušat ćeš me i pojašćeš to. Nataša, ajde, poslušat ću te. A vi ako želite poslušati predavanje gospođe Maje koja nam dolazi 9. marta u klub Exio & Vin, već sam se naježio, morate da nam se obratite zato što je kapacitet
veoma ograničen. Sve ostale informacije vezane za 9. mart dobit ćete na našoj lesnici i dovoljno je da nam se obratite na broj telefona koji vidite na lesnici. Nataša, hvala tebi. Nadam se da ću preživeti ove salate i tu sirovu hranu. Evo, ja ću i da ću ozdraviti. Ja, može, naravno. Evo, ja ću a to se tako i jede. Aha. Dobro. Jedan veliki pozdrav ovoga puta od vaše Nataše i Pište.